A vi dođete ovde tu pa kukate, pa se kukumačete, pa jao pa meni teško, jao pa meni ovako, pa meni onako. Pa mora da bude teško. Ko ti je rekao da neće? Ali budi na liturgiji, liturgija je ta koja oživotvorava svako čoveka koji te ponovo stvara kad te ovaj život rastvori. Kad ti padne kiselina ovoga života na tebe pa krene da te jede, liturgijom se čovek spira tu kiselinu i ponovo sagrađuje i sagrađuje i raste. Moj otac, sećam se ruku njegovih. Njemu akumulatorska kiselina ništa nije mogla. On je bio jedan od retkih koji je sastavljao akumulatore. Vi mu donesete 2-3 akumulatora koja su neispravna i on ih prepakuje i napravi ispravan akumulator. Radio je sa olovom, plastikom i sumpornom kiselinom ceo život. On je imao osjećaj, sećam se u rukama, sećam se jednom prilikom kad je bio kod doktora, pa doktorka htela da mu izmeri šećer iz prsta, nije mogla iglom da mu probije prst. Bode ona, ne može da probode. Tri igle je promenila i sve je istupila na njegove prste. I kaže, šta je ovo? E, šta to nije? Koliko je kiseline pojelo te prste i rada i stezanja šrafcigera i ključeva i svega i ulja i benzina i nafte. Nagrizlo je to sve, ali to nije, rekao bi čovek da će toliko je hemije, toliko nagrizanja, njegovi prsti da ne postoje. Njegovi prsti postoje jači nego bilo šta. Ne da ti Bog da te udari s takvim rukama, otkine ti glavu. Ko će s njim da se kači? Znate, najdeblja je kost i najjača je kost tamo gde je prelomljena pa zarasla. Ej, prelomi me celog, da ceo zarastem, da budem neuništiv. To je biti hrišćanin, biti domaćin.